Ivane, recite nam, kakav je život ovde u ovoj kući? Koliko dugo živite ovde? Ovde živim dugo od rođenja. Koliko je to godina? To ima, ja sam 63-64 godine, od kada sam ja rođen. Kako je putovati odavde svakodnevno, prolaziti kroz šumu više kilometara do puta glavnog? Ovde je bio put veliki, znači, i prolazili smo ovde, znači, ne ovo. Sad je put uraslo, nema niko, ovaj narod, nema ovde. I mi živote, prvo deta idu, da nije taksita, idu 7 km dalje do škole u Klisuri. Prvo kad je zima, to je oštra zima, ovde dođe, deta ne može da idu skoro nedelju dana do škole. I onda mora da zove nastavnici, direktoricu škole i plus nastavnici razreda na decu da osetu da je loše vreme, da ne može da otputimo do asfalt, do jednog taksistu koji vozi decu. Da vas pitam, da li imate struje i vode u kući? Struje, evo, voda nam je ovde. Struje imam isto u kući. Samo je težak život što smo mi sami, možda je kurjeci da ni pojedu. A da spetam, da li imate toalet u kući? Imamo toalet, imamo sve, ama život je težak. Ja ne mogu hranu da doteram, a mislim brašno i ostane namirnice koje mi trebaju i za mene, i za ženu, i za decu, koje treba da jedemo. Šta je najpotrebnije? Najpotrebnije hrana, brašno i ostale na meni. A što se tiče kuće? Kuće mi je isto potrebna. Ako može, kuća da se normira u klisuri, da se vidi ovde, ako se ne može, ovde normira ova kuća, da se normira. Jer deca od kuće do škole idu 5 minuta, nema, do škole, a ovako, ako je loše vreme. I da je loše vreme, tu mora zbog graničnu policiju da čiste put asfaltom i ona, ja samo nema 5 metra da očistim od kuće u klisuri do škole. Znači. Jer postavljamo se u školi koji si čisti onaj sneg i tako. Anđela i Valentina, recite mi, kakav vam je život ovde u ovoj trošnoj kućici? Pa, poprilično težak. Zimi je najteži, zbog hladnoće i dok dođemo do taksiste. Pa, isto. Šta vam je najviše ovde potrebno? Šta najviše želite da imate? Pa, ne znam, jednostavno da nam je kuća zdrava. Jer nekako mi je ovde lijepo, samo kada nije zima. A što se tiče, da li biste voljeli da imate vašu sobu ili, ne znam, komšije, bliže, društvo, prijatelje, da li imate to ovdje ili ne? Ovdje to nemamo, ali bi bilo lepo kad bih to imali. A kako vam pada odlazak u školu svakodnevno, pošto morate da pešačite kroz šumu, da li vas je strah kada je zima ili ni leti isto, kada je mrak, nema osvetljenja, nema ničega, da li se plašite ili vam je ok, navikle ste pa... Pa nismo navikle, uobičajeno mene strah, strah nas je. Da li neko dolazi po vas do gore, do stanice? Pa, kao što sam rekla, mi idemo do taksiste i onda nas on vozi do škole, a posle nastavnici. A kada se vraćate kući, dokle vas doveze taksista? Pa do raskršća. Iako mi onda pešačimo do naše kuće. Da, pa to pitam, kroz šumu pešačite, da li neko dođe po vas da vas sprovede kroz šumu? Da, mama i tata, a ponekad samo mama. Vi imate brata, tako? Da, mi imamo brata. Koliko on ima godina? On ima 16 godina i ide u Bosilegradu u gimnaziju. On ne živi sa vama? Ne, samo dolazi na letnji raspust i to nam vrlo teško pada jer on dođe i posle mora da ide u Bosilegradu. Evo ako sad, javili su se neki ljudi koji žele da vam pomognu oko kuće i oko svega. Šta vi najviše želite da imate? Evo sad, razmislite malo i recite mi šta je ono najbitnije što priželjkujete? Pa, ne
nekako samo da nam je kuća popravljena i bilo bi lepo kada bismo imali našu sobu. Thank you.